Dobar dan, dobrodošli u moj novi bulevar Zorana Đinđić. Ovo je mesto na kom je obeleženo za pešački prelaz, kao što vidite pešački prelaz je ukinut. Radi se trenutno na parking mestima, a posle ćemo nastaviti dalje prema delu koji se trenutno proširuje kod deo prema Tošinom bunaru i deo kod Carine. Da vidimo, evo da su već izvukli, kao što vidite od prošlog puta do sada, završili su poprilično radova, prvi deo asfaltiran, ono što jeste dobro, to su tri trake i naravno ovde vidite kako su malo uvukli, u stvari malo više, dobro ovo ispada na kraju sa delom za šahtovima, kad prave nove ulice onda je to sada već počelo da bude standard, ne svuda nažalost, ali na pojedinim mestima se odradi i ovaj posao. Dobro, ovde će biti veliki znak za školu, trepteći, bit će postavljeno ono sa brzinom. Evo, ovde su vratili preko puta, namestili, asfaltirali. Vidjet ćemo kako će to sve izgledati kad se bude završilo, ali pretpostavljam da je situacija ista ili slično one kao što imamo u gornjem delu bulevara Zorana Đinđića. E sad da vidimo kako su tamo na kraju idejno rešenje uradili što se tiče samog proširenja, kako su između drveća odradili. Evo da vidite, tek sada se nameštaju šahtovi, rade. Uradili su sa leve strane deo na samom ostrvu. I ispred nas vidjet ćete jedno suženje, to je proširenje, izvinjam se, dela puta na pešačkom prelazu. To su novosti što se tiče ovog dela. Idemo sada dalje. Evo ovde vidite kako su odradili mesto na peškom prelazu i deo gde će ovde naravno ide korekcija da može se uradi za ljude sa kolicima, za majke sa ženom i sa decom, izvinjam se. Ostrvo preko puta će nakledno sužavati za jednu traku, koliko sam razumeo. Ovde posle basove stanice deo koji se proširuje. Vidite da ovde nema parking automobila do pola ulice, od pola naravno ima, zašto su radovi do samo dela gde je trafika postova, kad se završi ovom da se radi dalje. E sad to dalje ćemo isto vidjeti, verovatno će se nastaviti kao i ovo između mesta za parkinge i sve ostalo, znači ima isti raspored drveća, isto mesto, ista meta, isto, sve je isto, znači nema razloga da bude nešto drugačije. Ovde su imali veći deo razmaka između drveća, pa su verovatno ostavili da se postavi više parking mesta, pretpostavljam da je to razlog. Evo vidite, na nekoliko mesta će biti šire, negde uže i to je to. Očekujemo, znači, nastavak u daljem delu prema Tošinom bunaru. Ovo je za vas direktno sa terena što se tiče radova na dodatnom proširenju ulice Zorana Đinđića. Eto ga. Hvala vam puno svima, ostanite na istom mestu, zaprete, lajkujte i veliki pozdrav od mene, Zorana Đinđića, priključenje na Tošin bunar.